krenula je već. Divna Ljubojević, 15. aprila, pevaće na Kolarcu, vaskršnji koncert. I znam da već sad se traži i karta više, a nekoliko pitanja je stiglo za Divnu i sva su u istom stilu. Pitajte što ove godine ne peva u Sava centru. Pa možda zato što će pre toga, neposredno pre ovog beogradskog koncerta, pevati u znamenitoj Petrogradskoj filharmoniji. Dobro jutro, Divna. Hvala što ste došli. Izvolite. Jeste li umorni, ali ima mnogo proba ovih dana? Ima. Dosta proba, kako i dolikuje kada se sprema vaskršnji koncert u Beogradu na Kolarcu. Baš je, svi smo nekako uzbuđeni pre taj Kolarac. Poslednji koncert na Kolarcu smo imali 2011. godine. To je baš davno i to je bilo obeležavanje naše godišnjice. A sad, posle tri Sava centra, rešili smo da se vratimo malo u salu koja je malo gostoljubivija prema muzici koju pevamo. Bolji će biti zvuk. Pa da, u tom smislu gostoljubivija, zvučno gostoljubivija, naravno. Pa eto, malo da se odmorimo. Šta je bolje, šta je drugačije u Kolarcu? Pa drugačija je prirodna akustika koja postoji. Ta sala je ipak pravljena za muzičke događaje pre svega. Sava centar je kongresna dvorana koja je imala nekada mogućnosti da bude i dobra koncertna dvorana, međutim nekako je došlo do toga da ljudi nisu umjeli da slede uputstva koje je sam arhitekta napravio, tako da nikada u stvari od tog Sava centra nije bila dobra koncertna dvorana, što je malo tužno da kažem. Ja sam baš ovako dala na ta tri koncerta, baš sam želela da se oplemeni taj prostor i da nekako se stvori neki zvuk koji je trebalo da postoji samom tam konstrukcijom. I mislim da smo uspeli, dobro ozvučenje je bilo, pa tako nekako je oplemenjen prostor. Ali sad malo da se odmorimo, da odemo u neki kamerni prostor kao što je Kolarac. Interesantno je u Kolarcu da se vi koji ste na sceni gledate skoro u oči u oči sa nama, koji smo u publici. Da li taj direktan kontakt i ta apsolutna pažnja koja je usmerena ka vama smeta? Da li vas dekoncentriše? Da li vas nekada remeti? Ja ne gledam u publiku dok pevam. Pretpostavljam da članovi hora u trenutku kada pevaju nisu toliko relaksirani da bi gledali osim u mene u publiku, nažalost. Pa zbog toga mi ne smeta. Dobro, u velikim salama je obično svetlo totalno redukovano, tako da je samo na sceni postoji nešto, postoji neki život na sceni. U Kolarcu je to drugačije, jeste svetlo redukovano, ali nije baš kao u Sava centru, oprostite na promuklosti, izvinite, tonci. Je li moguće da Divni Ljubović nekada glasa? Pa evo, upravo se dešava. Zašto? Kako? Pa da li je to sad počela ta neka sezona alergija? Jeste. To je od februara još, to kažu, kreće. Ono kada niko ne vidi i ne pretpostavlja, tad kreće period alergije. I svi smo nešto nadrljali. Neki virusi su kolali Beogradom. Svi pevači su, skoro svi su prošli kroz taj neki period virusa, grlobolje, kašlja, začepljenog nosa. Evo sad je došla na mene red. Bolje sad nego u april. Pa bolje sad, ali april kuca na vrata. Ali se desilo nekad da bude, ne daj Bože, ne prizivamo, nego baš da razbijemo male. Ali se desilo, jednom. Da se desilo nekad da glas. Jednom se desilo, to je bilo pre, ja ne mogu više ni da se setim, možda 10 godina u Sremskim Karlovcima, bio je baš božićni koncert u pitanju. To je prvi koncert na kome se mi dve možda, prvi i jedini, dve pesme otpevala, a ostatak je pevao ansambl i ja u pozadini, nešto što mi se nikad nije desilo, ali dobro. Dobro, i to je super iskustva. Mora da se dogodi, da, nekad nešto tako. Melodi su, meni kao publici je utisak koliko su oni diskretni i koliko se povlače da bi Divna zablistala, u stvari ne kao zvezda, nego svojim glasom. A vrsni su pevači i oni? Izbor kompozicija stavlja u prvi plan ili ansambl ili solistu. Pošto mi negujemo i četvoroglas i negujemo i jednoglas, da kažem, ili dvoglas, onda je to normalno neko izmenjivanje na sceni mene i samog ansambla. Naravno, oni su zbog toga i jesu tu
svi dobro sklopljeni pevači. Ja se stvarno izvinjavam. Ništa, ne trpećemo. I ove godine će biti baš dosta repertoara posvećenog četvoroglasu. Tako da će doći do izražaja ta njihova boja ansambla u četvoroglasu i to će biti nešto što je, čućete drugačije. Mislim, oni su uvek su drugačiji, uvek je ta boja meloda potpuno nešto drugačije od ostalih horova. U nizu tih pitanja koje su stigle, smo sigurni da je Kolarac ne Sava centar, bilo je jedno pitanje za Divnu, da li će Divna pevati ove popularne pop obrade ili već ono što se nekako posle tih decenija rada pojavilo kao najpopularnije i najpregledanije na internetu. Siđi do reke i još Bajega i šta je bilo, ali pošto je vaskršni koncert, nije baš prilika. Pa nije primereno. Razmišljam ja naravno o tome, ali mislim da je još rano, pre svega dve pesme i nisu neka prilika da se opevaju samostalno, a u okviru muzike koju ja negujem pre svega, nije primereno zaista. Evo čak i iz Rusije organizatori koji organizuju koncerte Petrograd u Moskvi stalno stižu neka pitanja, a zašto ne biste pevali? Da. To ja sam onako prilično šokirana, ali to je kod njih prosto nekako uobičajenije. Ja ne mogu s tim da se identifikujem, nekako da mešam jedno i drugo, ali eto, nije da se ne dešava, nije da nije moguće, nije da ljudi ne razmišljaju koji organizuju koncerte, nije da ne razmišljaju o tome. Evo ja samo sa još eto kolebama i mislim da ću ostati dosledna. Zapravo skupljam repertoar vokalno-instrumentalni koji ja radim, skupljam pesme koje sam pevala za filmove, za pozorišne predstave, za tu operu neku koja je bila hologramska i onda možda od toga nešto sa još desetak novih pesama, možda od toga bude nešto što će biti neki koncert ekskluzivni. Ali nećete mešati tu popularno i nije red. Nekako baš nije red. Kažu da je u seriji Nemanjić, ja sam obećala Gajšeku da neću pominjati više seriju Nemanjić, da ga dovodim u neprijatnu situaciju. Ja obično kažem sve što mislim, a on je obično vrlo umeren. To je lepo. Šta, ovo prvo reći? Ovo prvo, pa da, dobro. Na taj način na koji vi govorite, Sanja, to je jako... Hvala, Dina. Jako lepo. I pitko i može se reći i primereno. Jer šta je čovjek bez istine? Pa ja mislim da je nekako naša dužnost da kažemo istinu. Ali ovde je reč o ukusu, te ću se zadržati na komentaru mnogih ljudi koji su rekli da je u toj našoj zajedničkoj seriji, plaćenoj našim parama, najbolje što se može čuti i videti špica u kojoj je Divni glas. Pa meni je drago. I to je stvarno napravljeno u maniru najozbiljnijih svetskih produkcija. Iskombinovano i sa vizualom. Vizual je fantastičan, te najavne špice, to je prosto neverovatno. I uz pesmu koju pevam, koju je napisao, to ne mogu da ispustim, Dragoje Bilić, Zani Ilke, zaista je fantastično ukupljeno. Uporedo sa Nemanjićima, ne znam da li ste ispratili, je počela ili se davala, počela se daje serija Medici. Da. I špica najavna te serije je nešto što je skoro pa, mislim, isto kao Nemanjić. Znači, idu njihove likovi kao kovarnice, novčani, ide muzika fantastična, sve crno-belo, onako nekako. Baš sam bila srećna što je tako slično, ali samo na nivou špice. Posle je onako malo drugačije. Skoro je bio Pečuj u Mađarskoj. Jeste, to je bilo na poziv srpske zajednice u Pečuju. Bilo je jako lepo, pevali smo u crkvi Svetog Petra i Pavla u katedrali. Snimala je televizija Novi Sad. Mnogo je bilo lepo, puna je bila katedrala. Samo naših ljudi? Ne, tamo posla, bilo je dosta Mađara, nekih pripadnica drugih verskih zajednica i tako. Baš je bilo lepo, mnogo lepo. A sledi Petrograd, ono što sam rekla na početku. Da, ovaj koncert na Kolarcu je jedan od koncerata koji treba da se dese u ciklusu koncerata pod nazivom Zlatna nit. Sad, malo je neobično, pošto će to početi zapravo u Petrogradu, a nastavit će se u Srbiji. Ali da, u Petrogradu 11. aprila imat ćemo koncert u velikoj sali Filharmonije Petrogradske.
naš četvrti po redu koncert u toj sali od 2011. godine i jako sam srećna i uzbuđena zbog toga. Pošto poslednjih godina pevamo opet kao, kako je to fantastično sad, poslednjih godina kao i u Beogradu što pevamo u Sava centru i tamo smo pevali u ogromnoj sali sa istom količinom sedišta, Oktjabrski zal se zove. I meni je isto kao i od Sava centra to nešto bilo, da ne kažem, muka, ali bilo mi je preteško jer to nije ipak sala za pevanje i to je neki za neke druge muzičke događaje i za kongrese i tako. I sad povratak u Filharmoniju je za mene kao eliksir života. Ali to je Petrovska Filharmonija. Da, da, da. Pa dobro, to je. Ozbiljna. To je na svakom nivou ozbiljna institucija. Estetski, ugledno, kako god, da, starosno. Parizu koju često idete, ja uvijek pričam onu anegdotu kad sam imala neku malo stresnu situaciju u Parizu, pa vidjela divni plakat za nastup, rekla, okej, Bože, hvala, sve sam razumela, bit će sve u redu. Jel se odlazi u Pariz i dalje često? Više privatno i poslom koji imam sa izdavačima nego izvođački. Pošto imam tamo izdavače koji su izdali 7 diskova mojih, onda poslom idem tamo i privatno, pošto mi je sestra živi u Parizu, a sad odavno nismo imali koncert u Parizu, da. Tu izdavačem računamo onog poznatog španskog DJ-a koji je ukrao divni glas. Sad sa DJ-om ne računamo. Dobro. A što se dešava kada je reč o novom izdanju u Srbiji? Ili se snima nešto ili kako to ide? Poslednje izdanje, da kažem poslednje izdanje, pa novo je bilo ovo izdanje za PGP. Ono najprodavanije, famozno. Jeste, da. To je bilo 2016. Sada se sabira gradivo koje ćemo utvrditi i zapisati, pa će, čini mi se, biti tokom ove godine, do kraja godine će izaći nešto novo. I na kraju, ne, Divna se nije pogordila, iako bismo mogli reći da je svetska zvezda, svakako pravoslavna megazvezda kada je reč o duhovnoj muzici ili hrišćanska, a onda kao world music, to je prepoznatljivo i ostalim narodima i kulturama. I peva i dalje nedeljom na liturgiju Vavedenju. Tako je, tako je. Nije teško ustati nedeljom posle koncerta u subotu, to nije obično pevanje. Ma kako teško, to nam posle. I neće ništa više da kažeš. Ništa više. Mnogo hvala, Divna. Vidjet ćemo se još do 15. aprila, Bože zdravlja, na Kolarcu, ali do tada bit će divnog glasa i pričat ćemo naravno o... Evo i sutra dolaze braća Teofilović, malo ćemo da vam ponudimo... Ono, kako se kaže, koja je to? Prva, druga, treća Srbija, ne znam koja, ali znam da je prava. Još malo, Divna Ljubavić. Čudna je ovo noć, čudna sam sama sebi, treba mi nešto toplo, tvoje ruke na meni. Čudna je ovo noć, čudna sam sama sebi. Treba mi nešto toplo, tvoje ruke na meni.
sama, što više što sami. Moje ruke traže te, noćima što hladne. Hladne.